Zbog privremene sprečenosti za rad, trenutno jedinog zaposlenog dečijeg lekara u ambulanti u Sevojnu, pedijatrija u Sevojničkoj zdravstvenoj stanici od 17. januara bila je zatvorena. Tu je niz problema kada mi ostanemo ovde bez dečijeg pedijatra i mi moramo decu da vodimo u Užice, tamo pod jedan naša deca nemaju kartone, nemaju istoriju tih bolesti kako bi lekari adekvatnu terapiju prepisali, nemamo izabranog lekara, osuđeni smo na višesatno čekanje i niz drugih problema. Mi ako odemo u prvu smenu, ako je sve prebukirano u drugu smenu, da ne govorim o tome da kada dođemo u situaciju da nekome prepišu inhalaciju, to su inhalacije 2 ili 3 puta dnevno, da mora da se putuje na te inhalacije u Užice i da se vraća, pogotovo ako neko nema svoj automobil, da mora gradskim prevozom da se služi, da bolesno dete vodi u grad i da vraća. U 21. veku mi dolazimo u situaciju da ne možemo, iako imamo prostor, iako imamo sve uslove, da ne možemo da zaposlimo dečijeg pedijatra kako bi ovde deci obezbedili adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Prema zvaničnom saopštenju, shodno zahtevu većnika za zdravstvo gradske opštine Sevojno, ambulanta za pedijatriju u Sevojnu ponovo će početi sa radom u ponedeljak 31. januara. Odgovor koji smo dobili od nadležnih da će se vratiti prva smena jeste samo da se doktorka vraća sa bolovanja, da će ta smena nastaviti tako i dalje da radi, da će se u budućnosti isto tako dešavati da kada ode na bolovanje, na odmor, na neko drugo odsustvo, da ćemo mi opet doći u istu situaciju kao što smo bili od 17. januara do sada kada nismo imali dečijeg pedijatra. Zato smo se mi ovde u Sevojnu ponovo okupili i istrajni smo u našim zahtevima da dobijemo drugu smenu dečije pedijatrije kao što smo imali do sredine 2018. godine. Opozicione političke partije u Sevojnu kao organizatori ovog protesta traže dugoročnije rešenje ovog problema. Ja ću podsjetiti na tu informaciju u tom odgovoru iz 2018. koji su oni meni poslali. Mi smo tada u Užicu imali po normativu ministarstva 14 pedijatara. Sada vidimo ovim odgovorima što oni šalju da sada trenutno imamo 11 pedijatara. Znači mi smo u periodu od 2018. do 2022. izgubili 3 dečija pedijatra. Da li je to manjak dece na teritoriji grada Užica od 4.500, ja ne znam, ili su neki druge neke okolnosti uticale na to. Mi ćemo se svakako zalagati da se taj broj dečijih pedijatara vrati na taj broj 14 kako bi se Sevojno imalo drugu smenu i kako bi Užicu dodali, dodatno se zaposlilo još više pedijatara, jer mi ovim protestom u Sevojnu ne želimo da sve tražimo nama, a da druge ostavljamo bez dečijeg pedijatra. Znači, naš je zahtev da u Sevojnu isto ima druga smena, ali takođe i da u Užicu, u Domu zdravlja, sve funkcioniše kao što je funkcionisalo 2018. godine kada smo imali tu normu od 14 pedijatara. Prema zvaničnim informacijama, i pedijatrija, ali i laboratorija u Sevojničkoj zdravstvenoj stanici od naredne nedelje ponovo će početi sa radom.